Ljudi, danas pravimo struju. Nećete verovati, nije clickbait. Napravit ćemo pravu struju od ničega. Nije ničega, ima malo ulaganja, ali nije laž. Struju ćemo dobiti. Nećemo se zajebavati s ovime. Od toga nema ništa. Pravu struju od ovoga nećete dobiti. Dobit ćemo je na neki drugi način. Da vidite kako. A ovo ide sve u smeće. Za početak nam treba ovo. To je solarni kontroler, zapravo može da se nazove regler. Dovodni napon koji dovedemo, on nam stabilizuje na napon akumulatora od 12 V koga ćemo puniti i bez ovoga ne ide. Nije to skupo. 10-ak eura. Ima i za 5, 6, 7, 8, a ima i za bogami 30-40. Ja sam uzeo neki osrednji 10-ak eura. Ima display, vidjet ćete šta će posle pokazivati ako proizvedemo struju. Njega ćemo prvo da montiramo na zid. Pa, krenimo. Sada nam trebaju kleme za akumulator koje ćemo staviti koji ćemo prikopčati. Drugi kraj ćemo spojiti na regler. Moramo koristiti debelu žicu iz tog razloga što struja je prilično jaka i mi hoćemo puno struje, tako da barem 4-5 kvadrati žicu. Da bi bio bolji kontakt, mi ćemo to sve lemilicom kalajsati. Sada ćemo spojiti to na kontakte za akumulator. Obavezno pazite da ne pomešate boje. Minus je crna. Dobro stegnite da napravi dobar kontakt, jer to je jako bitno. Tako. Sad, na ovaj izlaz gde se spaja potrošač, tu ćemo spojiti pretvarač napona. Imam pretvarač od 400 W, tako da njega ćemo tu prikopčati, jer mi hoćemo pravu struju 220 V. Također obratimo pažnju na plus minus. To piše tu, ne možete pogrešiti. To ćemo kasnije ovdje montirati. Za sad ćemo ostaviti tako. Sad ćemo staviti tu akumulator i spojiti. Jako obratite pažnju plus minus, inače ode regler. Evo ga. Evo ga, već pokazuje da je 12,4 V ima moj akumulator. Također. I ovaj je uključio napon, tako da već imamo struje. Za sada ćemo to ugasiti. Da ne kažete da je prevara. To je običan pretvarač za struju. Sad dolazi ono glavno.
šta nama pravi struju. Prvo ćemo spojiti dovodne kablove, dovodne od onoga uređaja što nam pravi struju. Znači ovdje na regler dovedemo također plus minus od izvora struje. Evo ga, isto tako obeleženo, plus minus, da ne bi bilo neke greške. Drugi kraj tih kablova spajamo na izvor te struje. Neki će možda i prepoznati džeksne. Da vidite šta kopčamo. Solarni kolektor. Evo ih. Ne možete pogrešiti zato što različite su pa ne paše. Evo ga, napolje je oblačno, ali evo iznećemo napolje da vidimo da li on puni moj akumulator. Puni sa 13,7 volti. Imam na izlazu 12,6 na izlazu za potrošač. I pokazuje mi da je napunjenost akumulatora 61%. Za one koji ne znaju, ja u garaži koristim kabel koji vučem sa balkona, svaki dan ga razvlačim jer mi u garaži nemamo struje. Ja bez struje ne mogu i za osvetljenje, i za punjenje kamera, baterija, muzike i ko zna čega, i od jačeg alata, neke bušilice, brusilice i toga. Uvijek sam kuburio sa strujom. Čak imam ovdje i internet, ruter, tako da mi je struja neophodna. Evo ovim načinom sam rešio da, barem za neke osnovne potrebe, ne moram svaki dan da razvlačim kabel, imat ću struje dovoljno, kolektor je 100 vatni, montirat ću ga gore na krov garaže, tako da će puniti svaki dan. Ja sam u garaži samo par sati, taj akumulator ne može da se potroši za par sati koliko ja trošim struje. Tako da, bit ću, nadam se, zadovoljan. Sad mi preostaje da ove kablove sredim, da ne vise tako okolo naokolo, da to bude onako kako treba. I zapamtite, energiju ne možete proizvesti. Energiju možete samo transformisati iz jednog oblika u drugi. Kao što je vodena energija, energija reke, može hidroelektranom da se proizvede struja. Energija vetra, također vetrogeneratorom može da se proizvede struja. Toplotna energija može da se transformiše. Uglavnom, svaka energija može da se transformiše uz određene gubitke, ali sunčeva energija nam je kao na dlanu, besplatna, samo je treba iskoristiti. Njenu snagu mi sunčevim kolektorima pretvaramo u struju koja nam je
potrebna. Zato ne verujte onima koji sa 2 kW mogu da proizvedu struju za ceo Beograd, da koriste kinetičku energiju, da stvaraju energiju. Ne može se energija stvoriti. Tako da, do sledećeg videa, veliki pozdrav. Ćao!